Zbog velikih pritisaka i nemogućnosti da se obezbedi sigurnost i bezbednost učesnika parade i kako se ne bi ponovio scenarij od pre dve godine, MUP Srbije je saopštio da su zabranjeni svi skupovi u subotu 6. oktobra, kada između ostalog trebalo da se održi i Beogradski Pride. Na osnovu člana 11 zakona o okupljanju građana, Ministarstvo unutrašnjih poslova je donelo odluku da su se stekli uslovi da se donese rešenje o zabrani svih javnih skupova 6. oktobra zbog procene svih bezbednosnih službi i naše policije i na osnovu preporuke Biroa za koordinaciju rada službi bezbednosti da postoje najave ozbiljnog ugrožavanja javnog reda i mira i bezbednosti građana. To je zakonski uslov koji nalaže Ministarstvo unutrašnjih poslova da postupa na ovakav način. Zabrana održavanja parade ponosa pokazuje da je država i ovoga puta poklekla pred huliganima i nasiljem, izjavio je član organizacionog odbora Pride 2012 Boban Stojanović. On je u izjavi Tanjugu podsjetio da se isto desilo i prošle godine i da je problem sa huliganima i nasiljem isti i sada, odnosno kako se izboriti sa koncentrisanim nasiljem u narednom periodu. Organizatori su još pre najavili da održavanje parade ponosa zavisi isključivo od političke volje.